I svake godine podižete lestvicu sve više i na neki način podižete zahteve Piroćanaca. U skoro svim oblastima je stanje takvo da zaista možemo da govorimo o pozitivnim. Pre neki dan ste objavili za lekare. Juče sam se na gradskom bazenu sreo sa jednom ekipom iz Beograda koja je došla ovde na pripreme. Pirot kao sportsko-rekreativno-turistički grad, javno preuzeće nam rade dobro, sportski objekti se... Dakle, vi ste svojom politikom sa vašim saradnicima naučili nas, Piroćance, da vam postavljamo sve veće zahteve i u tim zahtevima se osjećamo zadovoljno. Razumete poruku? Razumem i ja sam takođe zadovoljan zbog toga. Ja evo po ne znam koji put samo napominjem da bi bilo dobro da se spreči donošenje novog zakona o finansiranju lokalnih samouprava, jer sve ovo što smo sada naveli bit će veoma teško održati na tom nivou ukoliko se taj zakon usvoji, jer on predviđa smanjenje novca za lokalne samouprave. I na ovaj način pozivam i vladu i premijera koji izjavljuje da nam dobro ide i ja verujem u to, da ako se budžet dobro puni, da zaista razmisle o tome da li je potrebno da menjaju zakon o finansiranju lokalnih samouprava. Mi smo pitali jednog od vaših kolega koji je takođe rekao da bi to bilo ubitačno za lokalne samouprave. Radi se o Saši Paunoviću iz Paraćina. Ne samo on. Ja mislim da se svi gradonačelnici slažu u Srbiji i u prošlom decembru na izbornoj skupštini stalne konferencije gradova i opština smo svi jednoglasno glasali, iako je sad umeđu vremenu mnogo gradonačelnika promenjeno, ali mnogi su ostali isti, svi smo jednoglasno glasali da se taj zakon povuče iz procedure i on je tada povučen iz procedure. Sada imamo ponovo najavu da će on biti vraćen u proceduru i da će ga po ubrzanom postupku usvojiti već možda na jesenjem zasedanju. I ja mislim da bi to bilo katastrofalno za gradove, jer onda o razvoju socijale, decentralizacije, sporta i mnogo toga ne bi mogli da pričamo. Mi smo poslednji put razgovarali dva dana pre nego da budete gradonačelnik, posle toga je bila i skupština, gradska skupština, videli smo reagovanje opozicije, grad, odnosno skupština je počela funkcioniše na način, vi ste malo pre rekli, ima tu dosta toga da se menja, a sa druge strane stavovi i odnos opozicije u nekim situacijama ne samo pokazuju nepoznavanje materije, već na neki način i nastupe koji možda mogu da samo unesu nemir među građane. Kako to objašnjavate i da li kontaktirate sa njima u smislu, e ljudi nije tako, ajmo da razmišljamo? U ovim letnjim mesecima prosto nema kontakta, svako je negde možda na odmoru, planira neke svoje aktivnosti. Sa druge strane, letnja je pauza što se tiče skupštinskih zasedanja. Ne govorimo o poslednjoj sednici. Ali ja ne znam, nisam savjetodavac ničiji pa ni opozicije. Ja mogu samo da kažem da kada sam ja bio mlad odbornik, da sam dobro proučavao materijal i da sam slušao dobro obrazloženje onog ko predlaže neke odluke i da sam tražio pozitivne strane u tome ili čak i negativne, ali te negativne sam tražio da budu dobro potkovane, obrazložene, da bi moja diskusija ili moj predlog bio logičan i da bi bio svrsishodan, da bi poboljšao tu odluku. To je možda moj predlog svim odbornicima, bilo da su novi, bilo da su stariji, koji žele da aktivno učestvuju u skupštinskim zasedanjima, da se tako ponašaju, mada je to ipak lična odluka.